Nalazimo se u Vodicama. Studio? Studio? Nenade? Halo. Da li se čujemo? Dobroveče, poštovani gledalci. Kao što možete da vidite, nalazimo se u Vodicama. Mi smo trenutno, zabeležite, nadam se da će kamere zabeležiti ove divne predele Vodica, a mi se trenutno nalazimo na velikom stejdžu jer je u toku revijalni CMC festival Vodice 2016. Mi ćemo se potruditi zaista da vas izveštavamo iz sekunde u sekund, da to su Vodice, iz sekunde u sekund i naravno kao i svaki festival i ovaj namešten pobedit će pobednik. Od njega uzimamo izjavu nakon festivala. Zorana Hpavić je u backstage-u sa psom Ibrice Jusića. Da li se čujemo, Zorana? Ne čujemo se. Zorana? Ne čujemo se. Ništa, onda idemo na jedan od priloga naših kolega, pošto mi ništa nismo osim. Mjau! Vidimo se posle priloga. Mjau! Kat! Lažem da bez tebe i hoću i mogu. Da li se čujemo? Da, čujemo se, Zorana. Meni je zaista drago što je toliko uzbuđenje na ovom festivalu. Daniela peva. Toliko treperi jeste. Mi smo trenutno na koncertu bivše devojke i supruge Petra Graše. Petra Graša, Zorana, halo? Ne čujem se ništa, od valova se ne čuje ništa. Daniela prelijepo peva, ja uživam. Prelijepo, da. Upravo doživljamo brodolom, a kao što vidite, ja sam u potpuno drugačijem studiju i želim da se... Još, da. Evo, stvarno pada kiša. Beleži to i potpuno novi i drugačiji studij. Zorana, ajde malo te atmosfere sa koncerta, može? Neprepričivo je, zaista. Ajde, melupaj gluposti, Zorana. Neprepričivo je. Zorana, je. Samo malo atmosfere. Hvala. Neprepričivo je. Gasite, isključite. Neprepričivo je. Neprepričivo je. Tiru, riru, riru, u među vremenu. Stvar si prošlosti i mi smo gotovi. Tiru, riru, riru, u međuvremenu. On mi briše suze sve, on je kraj mene. Kao što ste primetili, pobedio je pobednik. Za čestitke. Suza, suštiže. Moja radost je velika. Koji si nastupao? Da, molim. Ja ću sledeće godine. Hvala što ste i ove 2016. godine bili sa nama. Imamo pobednika. I hvala što ste glasali da Nenad Šundrić učestvuje iduće godine. Hvala vam. Hvala vam. Vodice. Svaka vaša poruka, naša suza, zaistrena. Hvala vam. Vidimo se u Vodicama 2017. Svako dobro, sve najbolje. Želimo vam prosperitet. Hvala vam. Bilo kud još uvijek gledam te, prolaziš kroz grad. Još si mlada. Sanih sto, a
ali nikad zaboravit nisam moga to. Rekla si da život je...